Ništa mi nisi slušao, deče. Rekao sam da ne mogu nama daju štrajk, ne moja braća, bre. Obrisali štrajk. Hvala Bože. Tako sam rekao, ako nam daju štrajk, to će biti izdavačka kuća, ali onda ćemo morati se javimo i da nam obrišu. Ne mogu da verujem da nam oni daju štrajk, brate. Reći mene Čekaj, polako, tek si ustala. I ti se. Čekaj, stani. To su stani koje te... Živjeli?